Ćao svima, kao što vidite, danas opet igramo GTA 5. Ovog puta igramo Deathmatch, zato što znam da vam se to prošli put mnogo svidelo. Inače, kao što vidite, ovog puta igramo sa nekim fanovima i sa nekim random igračima, tako da bit će mešano, ali nazvaćemo da je ovo Deathmatch sa fanovima, zato što ih ima mnogo više nego što ima ovih stranih igrača, da kažem, koje ne znam. Okej, ima nas 10, što je super za ovaj Deathmatch, ne znam da li će još neko da se pridruži, ali mislim da neće. Evo nas, u kom sam ja timu? Imamo dva tima, ja sam u timu broj 2. Dobro, šta nam treba? Kupit ćemo armor odmah na početku i idemo na, aha, Tomke 999, Dragan 922 i Regulun je sa mnom. Okej, sad ćemo da imamo, healthy nam ne trebaju, igramo do 25, znači koji tim prvi napravi 25 kilova, on pobeđuje. Ili ako istekne vreme, poz, ne čujem te, tačni ne mogu sada da pričam s vama, moram da snimam, čekaj, evo ga jedan vamo. Sad će mene neko da ubije ako me ovaj ne pokriva. Beži, sakri se. Je li ovaj gotov? Okej, ubili smo ga. De, odakle? Aha, vidim ga. Ubi me. Pogodio me u glavu, svaka čast. Bravo. Okej, nije to ništa. 3-2 za njih. Ajde vidimo da probamo da nađemo neko drugo oružje, malo jače. A ne, ovdje je pumpara. Šta imamo? Evo ga jedan. Ovaj je gotov. Nije gotov. Ja sam gotov, Vlado me ubio. Okej, 5-2, ljudi, moramo malo da se uozbiljimo, ja imam i motor, da li mogu da pucam ako sam na motoru s ovim, ne mogu. Okej, jednog smo ubili, ajde, pucaj tamo šta radiš. Mora se sakrijem, da reloadujem, evo glik, ajde, trojica nas je, da li ne možemo da ubijemo ovog jednog. Okej, 10-5, polako se vraćamo ljudi, da vidimo, ne vidim sad gde je, evo ga vamo, ajde u glavu ga pogodi, neće u glavu da ga pogodi. Taman da se sakrijem, ljudi, pa da li vi igrate sa mnom, šta radite? Ajde, okej, nema veze, preskačemo, gdje nam je armor ovde, vidim da je vamo levo, čekaj, evo ih i neke pare, evo ga armor ovde, samo mislim da će me ubiju dok ja stignem po armor, neće, okej, uzeli smo ga, evo ga, ovaj je jako, pazite koliko on healtha ima, ne, ovo je bilo baš loš, 15-8, 16-9, mislim da nas zasigurno pobeđuje ovu partiju, ali dobro, nema veze, nećemo se predati još uvek, ajde vidimo ovog da skinemo, ovaj lik mnogo dobro zna da igra, ne znam ko je, ali svaka ti čast, pozdrav za tebe i ne znam zašto me neko puca s leđa. Okej, moramo da se sakrijemo ljudi, 17-10, imamo šanse, ali su male, ali imamo šanse. Okej, zašto ovaj beži tamo, gdje je sad... Okej, dobro. Nisam ga ni video, iskreno, dakle me. A, on je tamo negde gore bio, sad sam video. Okej, ajde bar ovog jednog da skinemo i da li ćemo ovog drugog uspeti? Nećemo. Nećemo uspeti, moramo da reloadujemo. Ajde, dobro je, ovo sam ga slučajno pogodio. Ajde! Tako mu je malo falilo, to jest meni je tako malo falilo. Okej, nema problema, idemo vamo, evo ga lik ovde. Koga smo mi ovo ubili? Šta je ovo? Ko je ovaj lik ovde? Sa zelenom kosom. Zašto ovaj puca vamo? Alo, ljudi, pa šta mi radimo? Okej, ovaj je gore i puca nas snajperom. Što znači moramo da se sakrijemo. Inače će biti baš gadno. I dobro je, ja sam ga ubio. Okej, izgubili smo. Ali nema veze, mali predah, idemo još jednu partiju. Okej, sad smo u timu 1, kupit ćemo opet armor za početak, idemo odmah na ready to play, da ne gubimo vreme. Okej, ja ću ovdje sad sakrijem, idemo polako. Pokušat ću da idem ovdje iza da me ne vide, ali mislim da mi nešto baš i ne ide. Čekaj da vidimo, gdje su? A, vidio me, ne, evo ga ovdje, lik blizu je. Kako se brzo tako bacio? Ovaj ga autom udario, ladno ga je lik udario autom. Ne, evo ga lik, ne, zašto ja sad reloadujem? Ajde, vadi pušku i pucaj, molim te. Nemoj da me gaziš, ljudi pomagajte. Ovi moji neće mi pomoći. Ovaj moj je ladno udario mog igrača sada, dok me ovaj gazi. Ovo je totalna ludnica, ljudi. Ja sam mrtav, bežim. Gotovo, okej, ovo je bilo ludo. Znači, ovaj samo da nije promašio, ovaj moj. Znači, on je ladno pogodio mog lika umjesto protivnika. Okej, da li možemo ovog da sredimo? Mislim da možemo, on je gotov, ovdje na mapi vidim još jednog koji ide pravo na nas, ili mi idemo na njega, evo ga, i on je gotov, ajde, moj tim 4, njihov tim 1, ovo možemo da dobijemo,
Samo da vidimo. Evo ga ovde, ajde da pomognem ovom mom. I okej, gotov je i ovaj. I da li će ovaj da bude gotov? Da ja završim sa reloadom, mislim da neću uspeti. Op, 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 op. Zašto ja ne radim taj... Zašto se ja tako ne bacam dole? Hoće me udari. Teo sam ja njega, teo sam ja njega, znao sam tačno šta je hteo da uradi. Ali dobro, nema veze, mislim da mi pobeđujemo sad, 5-4 ne pobeđujemo više. Ljudi, ajmo, možemo mi to, ajmo, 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 evo ih ovde. Ne, ja nisam to trebao da uradim, sad me je video, ajde se sakrijem ja ipak. Idemo s druge strane, idemo s druge strane. 5-4, za nas, još uvek vodimo, ali mala je jako razlika, ovo je neizvesno. Ovog smo sredili, okej, 7-4. Ajde vidimo koga još možemo da vidimo, da ubijemo. A, gdje su, gdje su, gdje su? Ovog jednog vidim na mapi da je tamo daleko. Meni bi odgovarao, šta sam ja tu uzao, nisam vidio. A, ne treba mi ova puška, mi je bolje. Ok, idemo vamo. Idemo ovde polako, da im dođemo iza leđa. Da probamo. Mislim da oni mene sad vide, nisam siguran. Da, velik me definitivno vidi. I možda mi ne vidi. Kako sam ovo mogao da promašim? Znači, lik se samo zavrti i pup, u glavu i gotovo. Ali dobro, ali dobro. 7-9 sad oni vode kad pre, ljudi, kad pre. Kad pre. Ovi će mi dođe odavde i njega ćemo da... Gde je otišao? Nećeš, e nećeš, e nećeš. Ova ima istu masku kao ja. Ista maska, isto je obučen kao ja, ono kad sam bio obučen, onako kad sam imao... Evo ga isti ovaj lik. Ne, on hoće da me udari, neće. Teo sam da mu pobegnem, teo sam da mu pobegnem. 11-8, 11-8, 12-8, koliko vidim, 12-8. Da li možemo, evo ga, lik ovde. Hajde da probam s ovom puškom. Što je jaka ova puška, ljudi. Zašto ja ranije nisam znao da je ova puška ovako jaka? Gde je ovaj lik? I ovo je gotov, kill streak. Pogledajte ovo. Znači, ovo je najjača puška. Zašto ja nisam znao da je ova puška stvarno ovoliko jaka? Pogledajte vi ovo, ajde da uzmemo pancir koji bi trebalo da je ovde, evo ga. I ovog lika da ubijemo, ne, video sam ga na mapi, ali je bilo kasno. 16-11 i dalje imamo šanse, ali oni su mnogo jaki, stvarno su jaki, stvarno mnogo dobro igraju, svakan čast ljudi, kogod da ste, svakan čast. Ajde da vidimo gde je lik, ovde bi trebalo da je iza ovoga. Evo ga, ovo je gotov. I da li će? Teo sam bar jednog, bar sam jednog teo da ubijem, pokušao sam, ali nisam uspeo. Nema veze, nema veze. Uzet ćemo ovu pušku, iako mi je ostalo malo metaka. Koga ovde možemo, njega možemo da skinemo malo. Uhuhu, dobro, okej, njega sam ubio. Mislim da meni prilično dobro ide u ovoj partiji, ali ovog puta moj tim nije baš najbolji. Ček, da imamo da li mogu nešto odavde. Uhuhu. Ajde! A, zašto mi je tako malo falilo? Okej, njega sam sredio. Ovo je mene ubio. 22-15, mislim da ćemo i ovu da izgubimo. Ali dobro, vredelo je, bilo je zanimljivo igrati. Evo ga ovaj lik gore, zašto ne mogu da ga skinem u glavu? Ne mogu. Znači, ne mogu da ga skinem u glavu, pogledajte ovo. Ovo je neki haks, ovo je haks. Šalim se malo. Ajde da vidimo da li možemo dođemo s ove strane, bilo šta da uradimo, bar još neki kill da napravimo. Ovog lika ćemo da ubijemo. Ili ovog. Ovaj ne može. To je to. Izgubili smo. To je to. Okej, to bi bilo to. Ja se iskreno nadam da vam se svidjelo koliko i meni. Ajde vidimo, evo ga, pobjednički tim. Svakan čast ljudi, svakan čast kako igrate. Tako da, ako vam se video svidio, nemojte zaboraviti da ga lajkujete, da napišete neki komentar, da se subscribeujete na kanal, da ga podelite. I naravno, ovaj klip će biti na RefreshTube-u, ali dosta ovakvih klipova sa fanovima će biti na mom kanalu, tako da spremite se, pratite moju Facebook stranicu MilošHD, tu ću objavljivati kada snimam. Ovi likovi su totalno random sada upali, samo zato što su bili online u GTA 5, tako da zato sam ih i pozvao. I to je to, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!